Ćao ljudi, ja sam Veliko i danas ćemo da idemo u Dance na Club Dance, da mi pokupim da sve iteme još sredstva. Evo, fakt neko me gađa. Okej, opet. Čekaj, da bogacam na stvari na petežu. Ne, nije! Aj, dobro, rekao, bacio sam čez split. Treba me neko nega, sam vidim. Čekaj, kako sam ništa. Htio sam nešto napišem, ne znam kako se više piše. Sad ću napalim ovog lika tamo dok ga izubijam. Više... Sad, od tamo nema me više gađati. Dođe ona, gađat ću ja to vjerujem. Ma kako se ovo dreć, ovo kupim. Da vidim da li ovdje, da. To ću ga napraviti. Kako me pogodi s tom? Tako ćemo. Lik. Joj. Nisam gledao pogodio fishing rodom. To, ubio sam ga. To je super. Čekaj, gdje ćemo staviti nešto. Smanjim malo muziku. Prijatno mi se čuje. Ne pogledaj se. Čum. Fuck. Mislim da će ovo pogoditi. Ima ja ipak ne mogu ostati. Ne, da pogledaš. Ne. Mislim sam opet čekao u prošle epizode i da zabaga i da, mislim, umalo pan. Krećemo, puni. Fuck. Što misli da će zagada? Ne, neće nikoga. Nešto mi je ne sumnje tamo. Ajmo, napadamo. Moram gubio. Obićete! A daj, pade. Nešto vidim ja. Eto. Još sam... Ostalo nas još trojice. Super. Ovdje pretvorimo daske i cepa i poster odmah stigne. Pod spanjol drva, trebamo mnogo drva. To sad imamo njemaca. Samo da me niko ne gađa. Dobro. Jete. Ostalo još je dvojice javljene lik. Odvanu. I pobedili smo i ovaj put. Znači ljudi, to je to epizodu, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!